pozdrav dragim gledalcima Lux putovanja. Evo, nalazimo se u jednoj opet predivnoj prirodi. 1. maj je vreme kada kreću prva naša putovanja, vreme kada se vreme prolepšava i dozvoljava da uživamo u čarima prirode. Mi se nalazimo u Kraljici Banja, Vrnjačkoj banji, eto, ponovo je posećujemo i snimamo za vas ovaj video. Snimit ćemo vam sve ono što je zanimljivo, sve ono što je novo, što do sada nismo videli i zadržat ćemo se ovde par dana, tako da svaki dan po nešto i sklopit ćemo to u jedan video, pa ćete imati priliku da gledate i da vidite kako sada izgleda Kraljica Banja i da li dalje ima taj isti epitet koji nosi već godinama. Eto, toliko od mene za početak, krećemo. Dobrodošli u Vrnjačku banju još jednom. Posle nekoliko godina vraćamo se na jedno od naših omiljenih mesta u Srbiji. Da vidimo šta se sve promenilo, kako danas izgleda banja i šta se očekuje posetioce u novoj turističkoj sezoni. Moramo odmah da kažemo, prvi utisak je da je Vrnjačka banja i dalje zadržala onu svoju prepoznatljivu atmosferu, mir, puno zelenila, uređeni parkovi, šetališta i taj osjećaj da ste došli negde gde možete stvarno da usporite i odmorite od svakodnevnice. Ono što je glavna novina možda se i ne tiče same banje, ali se tiče infrastrukture. Otvaranjem Moravskog koridora koji ide do Vrnjačke banje dosta je smanjeno vreme putovanja. U zavisnosti iz kog dela Srbije dolazite naravno. Ako dolazite preko Kragujevca, to smo pre par meseci opisivali u našim videima, dosta je bliže preko petlje Vrba. Ako dolazite iz Beograda, naravno isključit ćete se na petlju Pojate, pa ići do same Vrnjačke banje. U naredna 2 meseca završava se Moravski koridor, što će omogućiti svima vama koji putujete iz Beograda da stignete do ove banje za nepuna 2 sata, što je zaista fantastično. Ove godine 1. maj je pao da petak, odnosno produženi vikend, tako da dosta turista je došlo u Vrnjačku banju. Mi do duše prošle godine nismo ovde bili, ali prethodnih godina jesmo i zaista ovo je velika gužva, veliki broj turista i nejenjava gužva što se tiče Vrnjačke banje i dalje. I dalje ima svoje fanove i svoje posetioce. Da bi Vrnjačka banja održala tako visok nivo turista, naravno mora uvek da ima nešto novo. Kao i svake godine, i ove godine su bili koncerti na trgu, u centru, to ste mogli da, ko je bio ovde naravno da sluša, a postoji neke još nove stvari koje su ovde otvorene, pa ćemo mi to istražiti za vas i pokazat ćemo vam u narednom delu videa. Ono što je isto zanimljivo, u Vrnjačkoj banji je krenuo i razvoj, a i tako da kažem, onih stvari koje nisu turističke, koje su više namenjene za ljude koji žive ovde, za meštane, a to su novi mega marketi, pa se uskoro otvara 7. maja i novi Lidl, a otvorena je nova Ideja, videli smo i pored Mega Maxija niče novi tržni centar gde već ima nekoliko brendova, tako da što se toga tiče i Vrnjačka banja postaje centar što se tiče šopinga, nećete više morati da idete do Kruševca ili Kraljeva, jednostavno imate sve u Vrnjačkoj banji, što u suštini upotpunjuje i turistički deo, da ljudi koji hoće da se snabljaju namirnicama ili da kupe nešto mogu da kupe ovde, više ne moraju da nose sa sobom ili da idu u neke druge gradove u okolini. Eto, to je neko prvo zapažanje, mi naravno ostajemo i ovde i dalje i obilazimo i dalje ovu prelepu banju, ostanite uz nas. Evo jedne novine, ovaj kafić posle dužeg vremena je počeo da radi, pa ako želite posetite, jako lepo izgleda. Mi nismo bili, ali planiramo da odemo. Eto, to je nešto što je novo. A sladoled i cviće ima izuzetan ukus. Obiđite i ovu novinu.
pustili smo vas malo da uživate. A sada pogledajte kako banja izgleda sa visine. Iskreno rečeno, svaki puta kada dođemo ovde imam utisak kao da dolazimo kući. Sve je nekako blizu, opušteno i prilagođeno ljudima. Imate prirodu, restorane, kafiće, šetališta, prodavnice, sadržaj za porodice, spa centre, sportske terene, bukvalno sve što je potrebno i za turizam, a i za normalan svakodnevni život. Posebno nam se dopada to što je banja ostala veoma čista i uređena. Parkovi su puni cveća i zelenila, kante i klupe su održavane, a generalno se vidi da se vodi računa o izgledu mesta. To je nešto što posetioci sigurno primećuju već pri prvom dolasku. Turistička sezona praktično tek počinje, a već sada se može videti dosta gostiju na šetalištima i u centru. Tokom leta ovde bude prava gužva, posebno vikendom, kada banju posećuju turisti iz cijele Srbije, ali i iz regiona. Ono što je bitno da naglasimo jeste da mnoge letnje atrakcije još uvijek nisu potpuno aktivne, jer sezona još nije počela. Bazeni još nisu puni, akvapark se priprema za glavni deo sezone, a očekuje se i otvaranje dodatnih sadržaja za decu i porodice. Tokom leta posetioce ovde očekuje otvoren bazen, spa sadržaji, akvapark, koncerti i manifestacije na otvorenom, večernje šetnje, letnje bašte, sadržaj za najmlađe, sportski rekreativni programi, kao i mnogo življa atmosfera nego što je trenutno. Zato smo odlučili da ovo ne bude naš jedini dolazak ove godine. Planiramo da se vratimo ponovo tokom leta, kada sezona bude u punom jeku, kako bismo vam pokazali kompletnu atmosferu i sve sadržaje koje Vrnjačka banja tada nudi. Također nas zanima i kako će izgledati glavna šetališta kad krenu najveće letnje gužve, jer upravo to je period kada Vrnjačka banja dobija potpuno drugačiju energiju. Upravo ovih dana pričali smo sa mnogim turistima ovde. Često svi porede Zlatibor i Vrnjačku banju. Po nama te dve destinacije uopšte nisu za poređenje, niti su slične. To jesu naša dva najveća turistička centra, a turistima je da sami odaberu. Što se nas tiče, volimo mi i Zlatibor, ali ipak Vrnjačka banja nam je nekako bliže srcu i mnogo češće svraćamo u nju. Ono što smo isto primetili, to je da Vrnjačka banja više nije vikend destinacija. Ljudi sada ovde dolaze na 5, 7, pa i 10 dana. Pa ukoliko ne želite ili nećete na more, zaista naša velika preporuka je Vrnjačka banja. Što se tiče smeštaja, o tome smo govorili i pre. Postoje baš ogromni kapaciteti i stalno se nešto novo gradi. Srećom, ovaj park je zaštićen, pa niko neće moći da ga promeni. A to je i najbitniji deo u Vrnjačkoj banji. U prethodnih nekoliko godina niklo je dosta novih hotela. Što se tiče privatnog smeštaja, raznolika je ponuda. Cene ove godine su malo povećane, ali nije ništa toliko strašno. U sezoni bez problema možete naći apartman za 30 evra, što je sasvim korektna cena. U razgovoru sa meštanima ovde, mnogi su nam se požalili na to što u toku leta nema dovoljno vode, odnosno preko dana su restrikcije. Pa ako želite da se istuširate, morate da čekate da prođe ponoć ili jutro. Tako da i u Vrnjačkoj banji nije baš sve bajno i sjajno. Ono što se nama ne sviđa i što smo primetili sada kada smo bili za 1. maj, to su cene hrane i pića. Sve je skuplje za 20, 30, pa čak i 40%, što mislimo da nije primereno za jedan ovakav turistički centar. I to može da bude glavni razlog koji odbija turiste. Kafu ćete sada plaćati od 220 do 250 dinara. Sokiće u flašicama od 300 do 350. Kiselu vodu u flašici 250 dinara. Što se tiče hrane, tu je situacija jako šarenolika, u zavisnosti šta volite da jedete. Po nama trenutno najbolja opcija je da uplatite negde kompletan ručak, a to imate u blizini Snežnika. Tu postoje 3 restorana koja nude kompletan ručak, kuvano jelo, čorbu i salatu i glavno jelo za 900 dinara. Naravno, ovo se odnosi na one goste koji nisu uplatili pansion u hotelu. Generalno, izbor restorana je ogroman, dođite pa prošetajte pa vidite.
A sada ćemo vas pustiti malo da uživate ovim našim snimcima i da vidite kako je banja izgledala za 1., 2. i 3. maj. Sada pravimo pauzu u jednom od mnogobrojnih kafića u Vrnjačkoj banji. Ono što je generalno isto svuda, to je da su cene pića, hrane, svega se povećale i to u značajnoj meri. To smo primetili sad za 1. maj, da li je to bilo i ranije ne znamo, ali ono što možemo da vidimo da su cene otišle gore pa i do 30, čak i 40% u nekim kafićima i restoranima, što nije dobro. Nekad je u Vrnjačkoj banji zaista bilo jeftino popiti kafu, mi se toga sećamo pošto ovde putujemo već godinama, ali eto, u skladu sa ostalim turističkim mestima izgleda da i ovde taj trend se prati. Eto i to da znate ako budete dolazili u banju, znači cene pića, hrane, više nije to kao što je nekad bilo, sada možete da očekujete bukvalno beogradske, zlatiborske cene, manje više, skoro pa su stigli njih. Eto, toliko što se tiče toga, a mi naš obilazak ove lepe banje nastavljamo dalje. Ono što želimo ovom prilikom da vas obavestimo, to je da smo u pregovorima sa nekoliko poznatih hotela u Vrnjačkoj banji i da u narednoj našoj poseti želimo da vam pokažemo kako izgledaju hoteli, šta nude, kakav je smeštaj.
Nećemo zaobići ni privatne apartmane i smeštaj, pa ćemo vam i to pokazati. I kao što smo već rekli, obići ćemo i akvapark i sve ostale bazene na teritoriji Vrnjačke Banje i ostale turističke atrakcije koje za sada ne želimo da vam otkrivamo. A sada uživajte u panorami Vrnjačke Banje sa panoramskim točkom. Od vas očekujemo da nam napišete u komentarima kada ste poslednji put bili u Vrnjačkoj Banji i da li primećujete promene u odnosu na ranije godine. Da li su po vama cene previsoke ili smatrate da banja i dalje pruža dobar odnos cene i kvaliteta? Ukoliko ste zadovoljni ovim snimkom i ukoliko vam se sviđa ovakav sadržaj, podržite video lajkom i pretplatite se na naš kanal kako ne bi propustili naredne snimke i letnje avanture koje spremamo samo za vas. U statistici smo primetili da 80% vas koji nas gledate niste pretplaćeni na kanal. Podržite nas klikom na subscribe. To ništa ne košta. Isto tako zapratite i naše ostale društvene mreže. Instagram, TikTok i Facebook. Uskoro za vas spremamo specijalne nagrade pa ćete biti blagovremeno obavešteni. Nastavljamo da uživamo u ovom prolećnom danu. A vama hvala što ste gledali ovaj video. Puno lepih pozdrava iz Vrnjačke Banje žele vam vaša Luks putovanja.